Hello everybody, na ovoj internet livadi. How do you, how? Ćao svima, kako ste? Šta radite? Šta ima novo? Kako se nosite s ovim vremenom? Samo da znate, narednih jedno 7-8 dana ima da bude onako baš pravi rock and roll. Ja znam da neki ljudi kažu da će biti ovako, onako fino, lala. Ali ne znate vi kardinalne znakove kao što ja znam kardinalne znakove. A kardinalne znakove će doći po svoje. Tako da, ako ste se ogrešili za ne, na, povodom nekog od kardinalnih znakova, gledajte da to peglate kako znate i umete. Znači, jarčevi, ovnovi, rakovi i kako se zove, vage. To su četiri kardinalna znaka. Ako se nešto niste baš radili kako treba prema njima, gledajte da to peglate kako znate i umete. Znači, što vam kažem i zašto. Evo, kao što rekao, žurka je u najavi. Svi koji vam pričaju da će biti ovako, onako, kao što rekao, ne poznaju oni kardinalne znakove. A kao ovan jarac mogu da vam kažem da definitivno ih ne poznaju. Znači, retro Jupiter u blizancima. Pluton konačno kreće direktno u jarcu. To je taj moment. I Merkur prelazi u Škorpiona koji onako dodaje šlag na tortu. Venera u strelcu i pun mesec u ovnu. Mislim, gde ćete bolje, luđe i ono, fantastičnije od toga. Mislim, treba će nam onako dosta zdravog razuma u narednom periodu. No, narednih samo 8 dana počinjemo, znači, sa retrogradnim Jupiterom, koji će nam kao planeta sreće deliti onako lekcije, tuf, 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 ove prilagodljivosti i fleksibilnosti, pošto kreće retrogradno. Znači, jedini mudan savjet je da prihvatate sve situacije takve kakve god da jesu. Znači, šta god da se dešava, ne ispravljati krivedine. Do not. Čak i možda i bolje se pravite potpuno ludi, kažemo da važi, važi, važi i nešto. Ne znam šta, ali nešto. U svakom slučaju, prihvatite znači, sve situacije, sva dešavanja i sve prilike, takve kako se obići, raznoraznih i prilično čupavih. Mislim, onako, govorim i na makro i na mikro nivou. Jednostavno, gledajte da sve posmatrate kao prilike da nešto naučite. Kao avanturu, kao nekakav teren koji trebate da savladate, ono obstacle course, nekad davno smo išli na košenjak da trčimo preko onih deba i svega, e pa, slično tome. Znači, vredi to savladati i postati utoliko pametniji i iskusniji. Znači, sad nam je prilika da nešto i pametno naučimo. Kakve god karte da ste izvukli, znači kakve god karte da su vam podeljene, prihvatite, nađite najbolje lekcije i savete koje možete, znači izvucite najbolje što možete u narednom periodu. To je isto jedan deo te fleksibilnosti, snalažljivosti i prihvatanja svega i svačega. Ova retrogradnost će trajati 118 dana, čisto da znate. Tako da ćemo imati puno prilika da postanemo mnogo pametni. I da preispitamo sve svoje principe, stavove i misli. A onda, tsenana, Pluton kreće direktno u Jarcu. Ovo je poslednji put, bare za naših života. Kako stoje stvari za sad, međutim, you never know, možda neko izmisli neki eliksir za forever. Znači, krenut će direktno u Jarcu, jer 19. novembra prelazi Vodolju i sve će se promeniti, ali sve. I dobro će se pretresti. Tako da iskoristite ovaj period direktnog hoda kroz prilično ozbiljnog i konkretnog jarca da sve nedovršeno dovršite, da pospremite u svakom aspektu svoga života sve što možete, da pospremite iz svoga života sve što treba u svome životu, oko svoga života, znači sve što možete. Na vama je da krajnje ozbiljno, jarčevski onako, prionete tematici svog života. Gde ste, šta ste, kud planirate da idete sad ili nikad. Analizirajte sve što se dešavalo, krajnje hladnokrvno onako, hirurški, precizno, hladne glave, jarčevski kao što rekoh, podvucite sve crte ili ispod ili kroz neke stvari, kako god, šta god je vama bitno, pogotovo ako su to neke teme koje su vama bitne, nešto što vam je bitno, podvucite dve crte ispod toga, a nešto što ne želite ono kao nikad više slobodno, iksirajte preko toga. Procenite koliko ste uspeli da naučite od svih lekcija, ali isto tako i šta treba se popraviti i konačno apsolvira. Znači, ovo su odlične prilike za
nadogradnju za, ne znam, prosvetljenje razno razno, za shvatanje i za tako dalje. Treba će nam sve to. A, tek pošto ćemo početi da sve onako pedantno dovodimo u red, Merkur prelazi u Škorpione 13.10. I kreće serija poruka u porukama. Onako nešto je tajnovito uvijeno. Oh, hello. Tajnovito uvijeno. Nemoj da mi grebeš. Tajni i misterija koje ćemo morati da rešavamo u hodu. Tražit ćemo istinu po svaku cenu. I samo malo upozorenje. Svi uvek kažu da žele da čuju istinu. Makar koliko ona bila ružna, tužna, strašna, brutalna, dok je ne dobio. Kad je dobio, onda se nekim čudom sve promeni u trenutku, nekako nisu više tako oduševljeni sa tim. Ali budite hrabri i čvrsti, možete vi to. I ako kažete da možete da izdržite i najstrašniju brutalnu istinu, dobro, radim se da li je to stvarno tako ili nije baš tako. Jer kao što rekao, mislim, svi se onako busaju da mogu da izdrže, oni mogu brutalnu istinu, malo morje, ali nema veze. U svem ovome previranju, očekujte da se pojaviti brdo, ja u ljubavu grebeš, frenemies. To su oni vaši prijatelji, koji nisu baš prijatelji, frenemies. Znate, to su ona bića sa pregršt dobronamernih savjeta, otrovnih komentara koji unose nemir i razdor, gde god da se pojave. Čuvajte svoj svet, porodicu, voljene, posao, ma sve, a najviše svoj zdrav razum i vedar duh. Tenzija će biti najviše oko zajedničkih financija. Budite Jack i jednostavno podnesite taj porez za mir u kući. Znači, ako vam neko ispostavi neki račun za koje onako niste računali na to, ni u ludilu, ni u najvećoj načinu, mora da će da vam nešto dođe sa tolikom cenom. Pregrmite to, verujte mi, zahvalit ćete mi se posle toga. Znači, to je porez na glupost ili porez za kućni mir, nazovite ga kako god hoćete. Jednostavno platite, budite Jack i ono kao, pare će se zaraditi, ali vreme i teške reči koje mogu da padnu povodom toga nikada ne mogu da se povuku, tako da vodite računa o tome. Računajte na glupe razne situacije, koje imaju tendenciju da žive jako dugo u našim glavama i srcima. Prema tome, gledajte da platite to i ne razmišljate dalje o tome. U svakom slučaju, lek za sve ove nebuloze kojima ćemo biti neminovno zatrpani je kreativnost. Znači, bavite se nekim lepim stvarima, duhovitim, uzvišenim stvarima, projektima. Pišite, smišljajte, crtajte, vajajte, nemam pojma, što god da hoćete raditi, samo da je kreativno i da se zabagujete sa nečim što bilo pametnim. Podignite svoju vibraciju, znači, toliko iznad svega i svih, da vam niko i ništa ne može ništa ni da vam navodi. Nisi ni da se svašta dešava, to bi isto onako kao, baš me briga. Bacite se na projekte od IHH. Kad svi imamo nešto što smo stalno govorili, kao nije trenutak ili ne možemo ovako onako, možda su se baš sada složile kockice da je baš sad pravi trenutak da se bacite na to. A i da nije, moj vam je sad da se bacite na to. U svakom slučaju, znači sve ono o čemu ste maštali, što ste nekada možda sanjali, možda ste dali da napišete najfantastičniju knjigu, poezije, proze, krimić, whatever, neku aplikaciju. Znači što god da vam padne na pamet da ste dali da se kreativno nešto ovako izražavate i da nešto uradite za sebe, sad je trenutak za to. Jer ako uspete da se izdignete iznad svih ovih grdnih situacija, a bit će ih, sledi nagrada u vidu ljubavi. Lepa romantična ljubav sleduje svima onima koji su bili jači od sebe i svojih instinkta. Znači, nemojte da imate onaj knee-jerk moment, znate, to je ono kada vam lekar uzme onaj gumeni čekić pa vas zvekne po kolenu, avionu, kolenu. E pa ne smete to da radite. Znači, što god da ste dešava, ne možete da imate taj refleksni moment. Znači, morate da stanete i da budete stvarno jači od toga. Nemojte da mislite da i ja nemam te refleksne momente, ali gledam da onako ponavljam ko mantru i gledam da sam u sebe podsjetim da nemam takvih reakcija. Znači, nemojte da budete reaktivni, budite kreativni. Idemo ka punom mesecu u ovnu,
17.10. u 13.26. kome je tu bitno da zna. I svi ćemo osjetiti moćnim, kao Mars u malom. Znači, onako, mali ratnici, onako možemo da uzmemo onako ratničke boje da stavimo. Ovaj pun mesec je hrabar, smelo i neprez ni od čega. Moj vam je savjet, a vi naravno kako hoćete da ga koristite, mudro. Osvojite nekoga do koga vam je jako stalo. Ili neki cilj. Znači, gledajte da tu energiju kanališete na neki pametan način. A možda uspite da pokorite neku svoju, čak i manu. Ja znam da mi svi nemamo mane, ali eto, možda se potkrala neka mala manica nekome. Negde koji bi baš mogli da sad, eto, i pobedimo. Znači, na kraju svega toga, u isto vreme, znači, malo kasnije, istog dana, Venera će preći u Strelca, i znači u 9.30 uveče, i sve će nam delovati kao jedna velika avantura. Jesen, zlatno lišće, smena doba vremena, sve nas inspiriše ka nekoj uzvišenoj ljubavi, a onaj Mars nas onako ganja da nekoga osvojimo, što i nije tako loše. Prema tome, idemo ka nekim novim nivoima razumevanja, nešto ne svašta, nešto i ta neka razdaljina neće više ništa značiti. Prema tome, čak i ako imate neku ljubav ili vam se sviđa neko koji možda ono, milione kilometara udaljen od vas, može se lako desiti da se ipak povežete i da se ipak na neki način konektujete. Mislim, razdaljina više, ama ništa ne znači. Ako ste raspoloženi za neke seksi razgovore, naravno još bolje. Zaljubite se ako ste u prilici imali ičega lepšeg od toga. Idemo lagano kao vladavini škorpiona. Nemojte da se sekirate, znači ne sikiriki. Sve ovo, preispitivanje, prebiranje, popravljanje dovodi do aspekta, odnosno prelaska Plutona u Vodoliju, sve. Ali bukvalno sve će se promeniti, znači, a pogotovo stvari koje se nisu menjale dugo, dugo, znači, sve će da se pretrese i promene. Prema tome, sve ovo su neke stvari koje nam pomožu da se polako pripremimo za kraj jednog doba i početak drugog doba. Lake cake za naredni period. Za ovaj pun mesec u ovnu, simbolika je individua, snaga, odlučnost, a bilo bi lepo da počnete, recimo, da vežbate, iskoristite tog Marsa, pokorite sebe, napravite sebe da budete ono, wow, tasečni. Mislim, taman je u stvari pravi trenutak da počnete vežbati. Biće zima, biće hladno, nije baš nešto za izlaske. Možete da vežbate u kući, možete, ne znam šta god, raditi ili idete na neke teretane i na proleće ste kao bombona. U svakom slučaju, trenirajte, posvetite se sebi, da nam se promenimo bolje. Pa evo ima, sad sam ove VHK, sad sam rekla šta i kako možete da pobedite sebe i da imate nagrade povodom svega. U svakom slučaju, ove, jednostavno krenite. Osnažite tog ove Marsa i ove koristite, znači ono, ride that wave. U svakom slučaju možete da napravite i mesečnu vodu, znate i sami kako se to radi, sipate ove vodu ove, u neku staklenu činiju i stavite ove, u prozor na mesečnu, nemojte da ostavite preko dana i posle možete recimo da napravite palačinke sa tom vodom ili da zalijete svoje cveće sa tom vodom ili da se umivate sa tom vodom ili već šta god. Ove, možete da otvorite karte, rune, prevrnete šolju ili angažujete nekog našeg astrologa da vam baci pogled u natalnu kartu i on kaže u kom smeru trebate vidjeti. Verujte mi, treba će vam. Bićemo svi malo šašavi u narednom periodu. I naravno možete se častite kristalima prema vašem natalu. Kao što znate, ja to radim još, već evo su još malo pa 20 godina i mislim da to radimo onako kako treba. U svakom slučaju, u dogovoru sa našim astrologom, sa vama mi biramo kristale ove, za privlačenje ljubavi, uspeha, zdravlja i naravno zaštite ako vam to uopšte treba. Pošto ja nisam ovaj ljubitelj da forsiramo zaštitu ako vam to objektivno ne treba. A sada mini astro savjeti po znakovima u par reči. Pošto sam ipak ovan jaras, tako da neću mnogo da vam tupim. Znači, ovan, dragi moj, ono je, pazite šta, kako i kome govorite. Pazite se. Bićete inspirisati na svašta, kažete. Moj vam je savjet, setite se da vam ima ona čuvena stara. Svaka neizgovorena mi je zlatna.
U krajnjoj liniji, čak i da ne kažete sve, ljudi će misliti da ste misteriozni. Nije to ni tako loše. Bik. A, možete neko blago da nađete u narednom periodu. Sad, blaga ne mora da bude samo finansijski, može da bude i neka dobra ideja, neka divna osoba. Neko blago vam sleduje. Blizanci, dobijate šansu da nešto ponovite. Neki repete vam sleduje. Rak, intuicija vam šalje, ali brdo poruka. Love, imat ćete vizije budućnosti. Prema tome, mudro ih iskoristite. A devica, hello, nove prilike. Znači, devica će dobiti milion jedan neku novu priliku za svašta nešto. Iskoristite svaku, ako možete, naravno. Vaga, vode vas više sile. Znači, nešto. Ima onako kao, ne znam zašto ovo radim, ali mislim da je trebam da budem tamo. Škorpija, imat ćete više resursa. Znači, Škorpija, oće vas kinta patotija. Strelac, krug prijatelja vam se širi. Jarac, napravit ćete vi bolje vas. Znači, jarac ima da vas rastavi i sastavi, ali sad u ovom slučaju same sebe, od ovog sad perioda pa nadalje. Znači, Vodolija, ove nedelje ćete naučiti svašta o sebi. I ribe, vaš dom je vaš zamak, vodite računa o njemu. E pa sad, kao što znate, za vreme live-a mogu i hoću da bacim pogled u karte. Imate tri načina da se baci pogled u karte tokom live-a. Znači, prvi način jeste da uplatite za neki od azila za kuce, mace ili konje u svakoj objavi, u nazadnjeno, ja mislim, godinu i po 2 dana. Imate ovaj link za neke od azila sa kojima mi sarađujemo, ali naravno vi možete da izaberete neki svoj. Ja samo trebate mi pošaljete kopiju ove uplatnice i naravno da ću vam baciti pogled u kartu. I naravno pitanje, sorry, zaboravim. Minimum je 300 dinara. Mislim da to nije strašno. Kao da ste mi izvali na kafu, a niste mi izvali na kafu, a pomogli ste nekim volonterima koji brinu o kucama, macama i konjima koji stvarno nisu zaslužili onakve sudbine kakve smo im mi dodelili. Drugi način jeste da budete naš brand ambassador. Malo nas reklamirajte, podelite neki od naših postova, tagujte nas, ajde malo da zeznemo i mi ovaj algoritam, pa nek ide život. A znam da svi svašta nešto šerujete, kad se nadate da ćete dobiti neku kremicu ili neku nebulozu. Ovako možete podeliti i meni da pomognete. I treći način jeste ako vam je rođendan ove nedelje. U tom slučaju ja bih vas molila samo javite na vreme zajedno sa pitanjem. Pa u to ime, znači Keti, draga moja Keti, srećan rođendan. I da bacimo pogled, znači, za ljubav i za posao. Ajmo da vidimo Keti šta ti stoji u ljubavi. Inače, Keti je divna mlada dama, tako da sad ćemo da vidimo Keti šta ti sletuje u narednih godinu dana. Boga mi, Keti, ti će da se nama, blago meni, udaješ sledeće godine. U narednom periodu ti ćeš, draga moja, da osjetiš neverovatnu privlačnost sa nekim, znači nećeš moći da odoliš. Kogod te bude gledao ima da kaže, Bože, šta je sa ovom ženom? Imaš da ideš onako potpuno ko pijena, ko luda za nekom osmijem. Možeš kao, jao, kako ova osoba divna. Ali sa pravom, jer ti ćeš konačno da poznaš neku osobu koja je apsolutno kvalitetna i koja je neko ko ima dosta dobre predispozicije da postane tvoj partner za forever. I zašto ti to kažem? Zato što je, možda ste vi malo više povezani na raznim drugim nivoima kojima možda niste očekivali da ćeš da budeš, ali će bidneš. I to je, prosto ćeš imati jedan savršeni meč sa tom osobom, tako da jedno povezivanje koje će biti jako lepo i želim ti puno sreće i naravno javi nam šta bi. I što se posla tiče, da vidimo koje ćemo karte sad za posao. Za posao, za posao, za posao. Savet jeste da uvek budeš autentično. I da pratiš neke svoje snove i da ne razmišljaš mnogo o tome šta, ko, kako, zašto, zbog čega. Ti imaš neki svoj fazon i jednostavno furaj to. Nemoj nikada da zadržavaš svoje frustracije i emocije u sebi, jer one imaju običaj da samo rastu. Bolje da kažeš ljudima ako imaš neki problem, ali naravno na najfiniji mogući način. Moguće da je nešto sasvim slučajno i bez veze,
a ono u tebi raste, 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 raste. Znači, to je jedino što može da ti onako napravi problem na poslu. I ove, kao što rekao, znači nađi načina da se zabaviš na tom poslu, da ti bude zabavno i da se smeješ i da ti bude ove, stvarno jedno veliko uživanje. Sad, to je nešto što ćeš morati sama ove, da uradiš. I ove, samo najvažnije što se posla tiče da se setiš da nikoga ne možeš, nikad, niko nikad od nas nije mogao nekoga da promeni samo sebe. Znači, ako ti smeta neki kolega, mali se ćoravo posla, niko se nije promenio za nekog drugog, osim kad im onako dogori do noktiju i to je pitanje. Ove, ali možeš sebe, znači ti možeš sebe da staviš u neku situaciju ili da ne staviš u neku situaciju. Prema tome ja ne vidim nikakav problem sa tvojim poslom, mislim da će ti biti uspešan i ove, da će sve nekako ići svojim tokom. Tako da, samo je to, vodi računa ove, o tome, mislim ti je malo, samo ti je okruženje ti je ono, ili kolege su ti onako malo prave problem. Posao ko posao tebi nije nikakav problem. Ok, Jean de Art. Jean de Art će da postavi nekakve granice u narednom periodu. Morat ćete da naučiš ljude šta smeju, šta ne smeju. Ali, boga mi, moraš i ti da budeš, znači, ovako vrlo svesna nekih granica i da ih ove, postaviš i da jednostavno nema posle milosti. Znači, kad postaviš granice, postavi ih. I nema, sad ćemo malo ovako, sad ćemo onako. Jel to? To. I kraj. Ove, i ove, prihvataj promene, znači razne faze mogu da se menjaju brzinom svetlosti u tvojom životu, ti si ipak ovaj, blizančica, to ide onako prva brzina, 28. brzina, treća brzina, šesta brzina, 158. znači samo šaltaš iz jedne druge u 55. Ove, i sve možeš da stigneš i sve možeš da postigneš, tako da uopšte ove, ne sumnjam u tebe i bit će sve ok. Bicanovic Z, u najednom periodu moraš da imaš puno vere u sve i svašta. Ove, znači, puno vere, puno poverenja ove, u ljude koji su u tvome okruženju. I mislim da ćeš, ne znam, neke ličnosti od autoriteta mogu da budu, ove, ovo je ono, kao u američkoj sudnici, znači mogu da budu neki advokati ove, u narednom periodu koji će ove, odraditi svašta nešto. Ove, vodi računa o saobraćaju, da nešto ne vidiš. Mislim, ne vjerujem da će ti se ništa desiti, samo možda da nešto štrecne, pa da se ukočiš i da ti bude onako recimo neprijatno jako, ali ja bi te ove, i nemoj da se osjećaš odbačenom, znaš, mislim, nekada se svi mi osjetimo sami na svetu, nisi, i ove, ima mnogo ljudi oko tebe koji te vole i koji misle na tebe, prema tome, ove, veliko je društvo oko tebe, nemoj da misliš da si ti sama, i čak ćeš da dobiješ ove, podršku od nekih potpuno ove nepoznatih i ove dobronamernih ljudi koji onako nikada nisi ni znala da ih imaš, kao i od familije, naravno, prema tome, pogotovo muškog dela familije, mislim da će ti oni onako baš dosta pomoći u narednom periodu. Tako da, alles in Ordnung. Oh, hello, hello svima. Ove, cica Zorica. Cica Zorica, cica Zorica. Cica Zorica, ajmo da izmo Halloween tarot. Odnosno Oracle. Cica Zorica. Cica Zorica mora da nađe malo radosti u svojom životu. Cico bre, raduj se, pa nek ide život. Ove, uopšte nam se nerviraš ni oko čega. A i čemu sve to. Ove, draga Lila Zero mora da izađe iz svoje mumije faze. Znači, što si čekala, čekala si, sad moraš da kreneš malo u akciju i u promene. Nešto ćeš morati dobro da promeniš. Ove, jedinica u majke. Jedinica u majke. Jedinica u majke. Jedinica u majke. Ove, nešto ćeš ti da pustiš da se stvari jednostavno dešavaju. Ove, nećeš ti više teti nešto mnogo da kontrolišeš. Mislim, ja pustim stvari se dešavaju, ja generalno pustim ljude da se sami zvezdu. Znači, onako, da, tako, samo napred. Uradi to opet, baš me zanima kako će to da bude. I nemoj se mešaš više, pusti ne se zvezdu. Let it go. Ove, i mislim da ćeš da
možda i upoznaš neke nove zanimljive ljude, mislim, morat ćeš malo da izađeš izvan svoje zone komfora i da se družiš malo sa nekim drugačijim ljudima. Tako da, to je to. I Jelena Orović će u narednom periodu da ima moment kad će morati napraviti onako, možda neke rezove, da neki balans napravi u svom životu, neke promene, nešto ćeš morati da pretumbaš, a i dobar je period za takav nešto. I malo će ti biti teško, malo će biti ljubomorisanje od ljudi sa strane, ali bože moj, ti se pravi blesava. Kao što rekao, ako hoćeš rat u kući, ti ćeš naravno da uđeš onda u raspravu, a ako hoćeš mir u kući, pravi se lude, plati račun. Plati račun za za celo društvo. Kaže, ja častim, ali sad se stvarno žurim, aj vozdra. I izađi iz te situacije. Znači, vodi računa, znači, bit će malo ljubomorisanje od ljudi. I od nešto će tražiti od tebe da jednostavno imaš, ali stvarno puno poverenja i vere i u sebe i u druge. Znači, morat ćeš da napraviš neki onako drastičan skok. Skok u prazno, što bi se rekao. Ali da to nikad nije skok u prazno. Mislim, to je skok u nešto novo, aj tako da kažem. Anywho, mi se vidimo u 9 na TikToku, tako da ako vam nisam bila dovoljno sad, vidimo se tada. U svakom slučaju, vidimo se u 9. Ja odu da proštem zulo i bye, ćao svima.